Naravno, treći. Četvrti. Nije, nije. Pipno ga možda jeste, ali... Da vidimo s njim. Auto ima. O, on pravio sam vreme koliko je bilo. 5 sekundi. Pobegao. Tip.
Predgupa sam utrlo. Evo, tančno ovde, gledaj sad. Tata, da je važno Maramec. A? Što se radio? Jevko! Jevko! Još neko, ne znam ko je bio. Bravo, bravo. Da da ga gađamo kubom, brate, koga jebe. Pa beži napolje. Šta bi vamo? Nisam video sam, šta je bilo? U pizdu matira, eto sebe. Ajde, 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 ajde! Da, pa je žaršir i uvotio travu. Da, produžio Napiši, Miki u Taraba je i dalje prvi. Dobrović,
Gde ćeš budan letim? Ne pa, nemoj! Ajde, ja nam pišu!